Koliko je teško ili pak izazovno voditi sopstveni biznis u vreme kada su muškarci i dalje dominantni u privredi, saznaćete u novoj emisiji Gradske M televizije Žene preduzetnice. Biti sam svoj gazda ima mnoge prednosti, ali i nedostatke. Od naših sagovornica ćete čuti zbog čega su se odlučile da pokrenu sopstveni biznis, koliko im je teško da usklađuju porodične i poslovne obaveze i kako su poslovale u vreme pandemije koronavirusa. Sve su ovo teme kojima ćemo se baviti kroz 9 emisija pod zajedničkim nazivom Žene preduzetnice. Poštovanje, dragi gledalci, u današnjoj emisiji Žene preduzetnice naša gošća je Marija Varmeđa, vlasnica Centra za logopediju Logo M i Poliklinike M u Sremskoj Mitrovici. Marija, hvala vam što ste nas ugostili ovde u svojoj novoj poliklinici. Hvala vama. I recite mi prvo, koliko već godina ste preduzetnik i koliko je teško danas biti žena i preduzetnik u isto vreme? Pa, ja sam već 7 godina preduzetnik, a biti... Da li je teško ili nije, pa ne znam, iskreno da vam kažem, mislim da i ne ako se dobro organizujete. Vi ste logoped po obrazovanju, pre 7 godina ste otvorili Centar za logopediju Logo M u Sremskoj Mitrovici. Kakve su tada bile potrebe za jednim takvim centrom? U Sremskoj Mitrovici u pripremi emisije rekli ste mi da je bio prvi privatni centar na teritoriji čitavog Srema. Tako je. Pa znate šta, ja kad sam otvarala, dobijala sam prognoze da će zatvoriti za 6 meseci, ali nije me to nešto pokolebalo, zato što sam bila svesna da što se tiče govorne patologije, da se ona, da kažemo, sa vremenom i tekako povećala, a da broj logopeda na teritoriji celog Srema uopšte u Srbiji je veoma mali. Tako da, verujući u sve to i da kažemo, ajde, radila sam u državnoj ustanovi, imala sam pojedine informacije, svakako to je uticalo da sam na dobrom putu i da je moja odluka ispravna. Evo, ja 7 godina već radim, da kažemo, kao logoped, to jeste moje primarno zanimanje i tekako ću da nastavim Logo M centar, zato što, da kažemo, tamo imamo negde oko 80% govorne patologije što se tiče dece i svega 20% govorne patologije odraslih, odnosno moždani insulti. Ali u svakom slučaju Logo M i potrebno je da bude više centara kao što je Logo M, zato što, naravno, s vremenom i korišćenjem mobilnih telefona i drugih pametnih uređaja, broj, da kažemo, dece koje imaju govorne probleme se itekako poveća. Rekli ste 80% su vam pacijenti u Logo M-u deca. Koji su to najčešći problemi? Da li oni kasno propričaju? Da li imaju govorne mane ili šta je? Pa, znate šta, procentualno su u pitanju razvojni problemi. Znači, da vam kažem, to je sad širok spektar. Od autizma do, da kažemo, samo razvojnih problema gde imamo elemente autizma, disfazije, usporen razvoj govora, a naravno i poremeće artikulacije koji su, da kažemo, negde sad bukvalno lepota rada logopedskog posla. Ko su vaši saradnici? Ko sve radi u Logo M-u? Pa, znate šta, što se tiče Logo M-a, tu je, da kažemo, moji saradnici su striktno povezani i usko povezani sa mojim logopedskim poslom, a to su ORL specijalisti, psihijatar, pedijatri, još logopeda sa kojima sarađujem. Eto, to je, da kažemo, onako nešto najuže moguće. I, naravno, neizostavno neurolog. Posle 7 godina rada u privatnom sektoru odlučujete se za korak dalje i ovog septembra otvarate i polikliniku ovde na adresi Kralja Petra I broj 5, Poliklinika M. Šta sve vi nudite svojim pacijentima i otkud sada ta želja ili potreba da se ode korak napred? Pa, znate šta, ovo nije sad odjednom želja. Ovo je nešto što se planira već dugi niz godina, samo prosto nisu bili, da kažemo, adekvatni momenti za realizaciju ovako velikog projekta. E sad, pošto, da kažemo, ajde, 7 godina već radim privatno i negde sam potpuno svoj na svome i potpuno sigurna i u to što znam i u to, da kažemo, negde ne samo znanje, nego i u svoja poznanstva, tako da samim tim je logično da se rodi ovakva ideja, eto. Što se tiče Poliklinike M, ovo jeste jedan velik projekat koji ne samo što, da kažemo, je zahtevao više vremena, nego samim tim ima više konsultanata i specijalista koji su u ponudi kao čitava laboratorija i aparatura koja se koristi. Samim tim, naravno, da je veći projekat i zahtevao je i više vremena i ulaganja i sredstava što se tiče i finansijskih, a i idejnih.
finansijska sredstva, kada spominjemo, obavezno pitam žene sa kojima razgovaram, da li se koriste krediti, ide se na sopstvena sredstva ili su to sredstva koja možda država kroz biro za nezaposlenost, smanjenje nezaposlenosti daje. Šta ste vi koristili od toga? Pa eto, ja nisam imala tu sreću da iskoristim bilo šta od toga. Uglavnom sam se skoncentrisala na svoja lična sredstva. Kao što sam rekla, mislim, ovo nije nešto što se rodilo u poslednjih godinu dana. Ovo je nešto što se planira dugi niz godina. Samim tim, kada nešto planirate, vi za to i ostavljate sredstva. Naravno, to ništa ne bi bilo moguće bez mama, tata i ostale familije, ali u svakom slučaju, da kažemo, negde su osnovna sredstva u pitanju. Koje sve specijalnosti ovde imate, odnosno lekari specijalisti iz kojih oblasti rade? Pa kao što sam već nabrojala, znači imam oral, ja se sad izvinjam ako ću nekog izostaviti, zato što svakog dana broj konsultanata i saradnika se povećava, što je sasvim i normalno. Iskreno čeno, evo sad, da kažemo nešto najnoviji saradnik nam je pulmolog, koji je itekako zbog sve ove, da kažemo, korone koja je sve prisutna i uopšte zbog dece koje imaju probleme sa disajnim putevima, nam je neophodan, a ja iskreno mislim da na teritoriji Srema mi imamo samo konsultante sa strane, znači to je isključivo Beograd, Novi Sad, koji dolaze ovde, neurolog, psihijatar, ORL specijalista, pedijatri, psiholog, Ginekolog, da, ja se izvinjam, kažem, ako ću nekog izostaviti u sekundi, onako, previše je konsultanata da bih sve ovog momenta setila da ih nabrojim. A kako poliklinika funkcioniše? Koliko imate zaposlenih, a sve ostalo su lekari koji dolaze ovde kao specijalisti, oni su konsultanti? Tako je. Znate šta, što se tiče, imamo trenutno 4 zaposlena, stalno zaposlena. Ostalo su sve, da kažemo, konsultanti koji dolaze, obavljaju svoj posao, za to naravno dobiju određena sredstva i to je to. I u suštini svaka poliklinika funkcioniše na takav način, da. Jeste. Pre 7 godina kada ste se odlučili da pokrenete sopstveni biznis i sada sa ove distance, da li ste se pokajali ili ne? Rekla bih ne, ali ipak... Ne bih se pokajala. Verujte, svaku svoju odluku, bitno je da znate šta želite i da imate viziju o tome šta želite. To da li će vas neko podržati jeste bitno, u smislu ako niste dovoljno sposobni da sami nešto isfinansirate, naravno da vam je potrebna, da kažemo, podrška blizu, ali uglavnom to budu, verujte mi, bliski ljudi, ali ako vi sami ne verujete u sebe, onda ne vredi ništa drugo. Ja pre 7 godina, kada sam se odlučila za logopedski centar, dobijala sam takve prognoze da ću zatvoriti, bože, kako sam to mogla da smislim tako i uopšte, znajući ljudi kako to funkcioniše. Ali, verujte, nisam ni jedan jedini moment posumnjala u sebe, u to šta želim i... Mislim, to je negde logičan sled ako se za nešto obrazujete, da želite da budete najbolji u svom poslu. Ja smatram da je Logo M sinonim za logopediju na teritoriji celog Srema, posebno što smo jedini. Možda ima neko ko je bolji od nas, ali nije prijavljen, mislim, ali mi za sada kao ovako centar funkcionišemo jako dobro. I da to nije dobro funkcionisalo, ova poliklinika M sad ne bi bila tu gde jeste. Znači, sve to ima nekako je usko povezano i mislim da kada imate... da kažemo, dobro obrazovanje, prvenstveno viziju, da ste onda na pravom putu da ostvarite to što želite. Kako izgleda jedan vaš dan? E, to je dobro pitanje. Moj dan je haotičan, u smislu ne haotičan što se tiče obaveza, mada dobro sad ja prvenstveno sam mama, to je posao broj jedan koji apsolutno sve drugo stavlja u drugi plan. Tako da, prvo i osnovno je da zadovoljim potrebe svog deteta, da to uradim onako kako treba, a onda, prvo da kažem, odlazak u Logo M centar, rad tamo, ja često u Logo M centru radim dvokratno, što znači da odradim prepodne, imam pauzu za ručak. U toj pauzi za ručak ja dođem u polikliniku M da vidim kako se stvari funkcionišu, da li je šta potrebno, naravno da izorganizujem rad. I naravno da se vraćam u svoj Logo M centar i tamo sam najčešće, da ne preterujem, do nekih 19 časova, ako ne i do 20, često. Tako da, eto, onda, da kažemo, onda sam mama i tako izgleda jedan moj dan. U suštini prezaposle. Eto, vikendom ne radim, to moram da naglasim. To sam sebi od prvog dana uvela da neću da radim vikendom. Prosto ne želim da radim, a smatram da je to vreme za porodicu, za dete i za mene. Tako da, to mi je period da napunim baterije, da napravim raspored za celu nedelju i malo da se odmorim od svega. Jel uspevate da uskladite sve obaveze, i ove privatne i poslovne? Pa, znate šta, da.
Da, Šta je za to važno? Dobra organizacija, dobri saradnici, šta? Sve. Sve. Konkretno u Logo M centru sam ja organizator svega. Dobro, kao i ovde, ali ovde veliku pomoć imamo devojaka koje rade i to i takako znači da s saradnicima sa kojima sarađujete imate izuzetan odnos. Ja sam prvenstveno, kako u Logo M centru, tako i u Poliklinici M, uglavnom svoje saradnike birala na osnovu toga što su dobri ljudi i prijatelji. Znači, mi smo svi kao jedna velika porodica i to je izuzetno bitno. Da li je u pitanju prijateljstvo ili je u pitanju posao? Zato što sa takvim ljudima nema sukoba, nema sukoba interesa, svi radimo za opšte dobro. I onda je naravno samim tim lako se dogovoriti i ne može da bude nekih nesuglasica. I ako se dese nesuglasice, to je nešto što je prolaznog karaktera. Tako da mislim da je to onako prevashodno jako, jako bitno za dobru organizaciju posla, a samim tim kad nemate tenziju na poslu, onda, da kažemo, privatne stvari idu mnogo lakše. Tačno. Kakav bi bio vaš savjet za sve žene koje se odlučuju, evo vi ste u sferi medicine, ali da. Bez obzira za svaku ženu, čini mi se da je najveći problem možda sam taj početak i da se načini prvi korak i da se krene u sopstveni biznis. Vi kada ste kretali, koliko vam je bilo bitno da vam neko pomogne oko papirologije, knjigovodstva, saradnici koji su spoljni, a koji su veoma bitni da bi ceo sistem funkcionisao? Da. Pa znate šta, to je izuzetno bitno. To kada imate, na primjer, ja sam imala veliku, veliku sreću da moja prijateljica, mogu da kažem, ima danas Sanja Šuljmanac, to je agencija San, bude uz mene svo vreme, što se tiče tih nekih, ne samo pravnih, nego što se tiče i uopšte stvari vezane za knjige i poslovanje, što meni je negde bilo strano. Jer kada ste striktno vezani za svoj poziv, vi ste usesređeni na to. A samim tim malo informacije imate što se tiče drugih stvari. Naravno, to se godinama uči, ali ona mi je bila, ona je moja desna ruka i što se tiče Poliklinike M i što se tiče Logo M-a, znači po pitanju savjeta, po pitanju svega. I mislim da uz odlične saradnike i tekako svaki posao, posebno početak, čak i ako postoje neke trzavice ili bilo šta drugo, i tekako se prevazilazi. Jeste se raspitivali pre tih 7 godina kada ste krenuli u sopstveni biznis, šta vam je sve potrebno od papira? Da li vas je to možda navelo da pomislite ja ovo ne mogu ili ne? Ne. sad zvuči onako... Kod vas nema, ja ovo ne mogu. Da, kod mene nema, ja ovo ne mogu. Ja sam takva osoba, ja kad imam neki plan ili želju ili bilo šta, ne postoji, neću, ne mogu i ja to nisam spremna. Ako nisam spremna, sačekam neko određeno vreme da se pripremim za to, da se uputim u nešto što ne znam, ali u suštini ne mogu, neću i ne mogu. I moj savjet je, što se tiče papira, iskreno ja sam paušalac, tako da to je samim tim negde olakšavajući okolnost što nemate toliko papirologije. I da sam morala da budem, kako se popularno kaže, knjigaš, opet bi se uputila i u to. Ali sam imala ovu opciju koja je za mene, pošto više želim vremena da provodim u svojoj branši, u svom pozivu nego sa knjigama, bila, da kažemo, negde olakšavajuća okolnost. Ali mislim da sada trenutno ljudi mogu da biraju, pa samim tim da sebi prilagode šta im je, da kažemo, negde najfunkcionalnije za posao. Upornost je možda najbitnije ili što? Ambicija. Ambicija i vizija. Da znate gde želite da budete, gde sebe vidite i da kada pogledate za godinu dana, znači, da kažemo, proteklih godinu dana, vidite gde ste bili pre godinu dana, pre 7 i gde ste sada. Jeste teže, jeste napornije, više obaveza, ali sve je stvar, da kažemo, prioriteta. Da li to želite, da li se tu vidite, eto, to je to. Kakav bi bio savjet ženama koje razmišljaju o započinjenju sopstvenog biznisa? Pa iskreno, moj savjet da podržavam sve. Zato što biti svoj gazda ima svoje nedostatke i tekako, to ne znači da ćete imati puno slobodnog vremena, posebno ako volite da spavate, da uživate, od tog posla nema ništa, to u samom startu onako da izbrišete, ali ako želite da napredujete i ako ste ambiciozni, želite da radite i da budete bukvalno nezavisni, da vam dan ne zavisi, da li će vam neko narediti da nešto uradite ili ne, bez obzira na obim posla, ipak ta mogućnost da birate da li ćete danas da dođete na posao ili ne,
je negde olakšavajuća okolnost, ali svakoj ženi bi preporučila muškarcu, kako god, bilo ko želi da se radi, da treba, da bar da pokuša. Znači, nikad se ne pokajemo za ono što smo uradili, najčešće za ono što nismo. Pa da za ne bi par godina sami sebi rekli, ja bože, zašto nisam, treba pokušati. Ja iskreno, to moram da kažem, kada sam uopšte rešila da otvorim svoj logopedski centar, nije to bilo toliko lako. Pod broj jedan, naći lokal, finansijska sredstva i tako. Moj suprug tada je meni rekao, Marija, zamisli da smo otišli na neko letovanje i da smo sav novac potrošili i da ga nema ili da, jednostavno da je nestao, e tako se ophodi. To su stvari koje dolaze i prolaze. Tako da ako se striktno samo vezujete, mislim da je tako u svakom poslu, samo za novac koji ćete zaraditi ili koji ćete uložiti, onda od tog biznisa nema ništa. Vi morate da budete spremni na rizike, da se neće nekad vratiti onako kao što ste planirali, ali da je to sve deo života, deo posla. Nekad ćete dobiti više, nekad ćete dobiti manje, ali suština napredovanja treba da vam bude ambicija, da budete bolji čovek, bolja osoba i da nešto naučite. Novac je tu, nekad ga ima manje, nekad ga ima više, ne treba da bude motiv za uspeh. Eto, to je bar u mom slučaju, to se ograđuje. Ambicije za dalje, ove godine, posle 7 godina, poliklinika, šta je sledeći projekat? Jo, pa znate šta, čekajte, za sada sam prezadovoljna i sa ovim, to moram da kažem, posebno što iza svega stojim sama, ali naravno da ovo treba da se razradi, da kažemo da bude negde, ne mogu da kažem lider na tržištu, ali da nađe svoje mesto na tržištu i da zaživi, da ljudi prepoznaju kvalitet i da kažemo negde, ne samo kvalitet rada, nego uopšte i profesionalnost, i kada dođu ovde da se osjećaju sigurno, da dobijemo preporuku da bi neko drugi došao. Šta ste mi, ja se izvinjavam. Imate li dalje neke planove posle poliklinike? Da, svakako da, ne bih ništa da pričam o tome, ali kroz neko određeno vreme, znate šta, ja prosto smatram da čovek uvek treba da radi na nečem novom i da to jeste negde osnov da funkcionišete dobro. Kad se mnogo uljkate, kad je sve isto, mislim da onda tu nema. Ja sam poprilično ambiciozna i onda to mene ne drži, tako da definitivno da, ali sačekat ću da ovo dođe na nivo kao što je došao Logo M, pa tek onda mogu da pravim planove za dalje. I evo za kraj da pozovemo sve roditelje koji imaju decu, koji eventualno imaju problem sa govorom, gde vas mogu naći, na koje ste adrese? Logo M centar, znači Centar za logopediju i zdrav život je Žitni trg broj 18, a takođe sam i u poliklinici M, znači ovo je Kralja Petra 5, stan 11, drugi sprat, tako da gde god da pozovete, ja ću doći. Naravno, trudimo se da svim našim pacijentima, osobama koje nas traže, znači nije bitno, trudimo se da ljudima izađemo u susret, da li došli u Logo M ili bili u poliklinici M, potpuno je sve jedno. Zaboravila sam da vas pitam, a moram, šta vam je posao najlepše doneo, a šta je ono što je najteže u današnjem svetu biti žena preduzetnik? Pa najljepše što mi je doneo jeste što moj posao leči. Moj posao je prelep i moj posao je rad sa decom, tako da i kada sam nekad neraspoložena, imam svojih privatnih nekih, da kažemo, problema ili bilo šta teškoća, kada sam sa decom i uopšte ta razmena ljubavi i energije, to vam je nešto najlepše. I kada vidite da to što radite ima napretka, da ta deca kada vas sutra sretnu na ulici, onako pritrče, iako ih ja zaboravim negde, ali naravno prođe puno vremena i puno dece je prošlo kroz Logo M centar, a oni onako pritrče pa me zagrle ili me se sete. E, to je negde najlepši deo mog posla. Znači, ta razmena ljubavi, energije i naravno poznanstava. To je ono, da kažemo, najlepše. A da kažemo negde najlošije, pa ne postoji najlošije. Eto, da kažemo, to je negde samo nedostatak možda vremena za sebe. Što u svemu ovome ga nema, ali dobro, kažem, to je negde moj izbor, tako da se ja negde mnogo ni ne žalim, nego sam to prihvatila da je to tako, da to tako mora i da će to tako biti, a sad naravno na meni je da odlučim do kog nekog vremenskog perioda bude mogla toliko da se dajem u svemu ovome. Hvala na razgovor, na gostoprimstvu, bili ste divni. Ja verujem da smo i mi našim gledalacima preneli energiju koju vi imate tokom razgovora. Hvala. Dragi gledalci, nadam se da ste uživali u razgovoru sa Marijom Varmeđom, koja je logoped, i da ste naučili nešto novo, da vas je postakla da možda i vi sutra pokrenete sopstveni biznis. Još jedan put da ponovimo, Logo M centar se nalazi na Žitnom trgu broj 18. Tako je. A ukoliko vam trebaju neki specijalistički pregledi, možete doći u polikliniku M, ovdje
ovde u ulici Kralja Petra I, broj 5. Do sledeće emisije Žene preduzetnice, veliki pozdrav za sve gledaoce Gradske televizije. Projekat Žene preduzetnice prve po pravima i obavezama sufinansiran je iz budžeta Republike Srbije, Ministarstva kulture i informisanja. Stavovi izneti u podržanom medijskom projektu nužno ne izražavaju stavove organa koji je dodelio sredstva.